Sada se selimo u Veliku Planu, a od našeg sledećeg sagovornika, doktora Ive Đinovića, saznaćete, nadamo se, po nešto novo i o džanarici. Ova biljka ovde iza mojih leđa predstavlja sortu džanarike Vidovača. To je narodno ime. Zašto Vidovača? Zato što zri u junu mesecu. Ima oko 30% zrelih plodova. A kod drugih vrsta džanarika i drugih šljiva nema nigde nijedne zrele. Znači, pored toga što je ona tako rana, odlikuje se izvanrednim kvalitetom i ukusom, krupnoćom, malim procentom otpatka. To je samo 5% otpada na koščicu, a 95% znači je jestivi deo. I ona kao takva predstavlja idealnu hranu u vreme kada su već trešnje prošle, da počnemo da koristimo ove plodove džanarike, jer je za, u ishrani za sve vrste voća i povrća koje mogu da se, jede, da se jedu sveže, najvažnije da ih kao takve koristimo u ishrani, jer živa hrana ima nezamenljivu ulogu u predohrani mnogobrojnih bolesti. Znači, živa hrana, ona vrši bioemisiju. Tom prilikom kad mi nju načnemo, mi unosimo lekovite sastojke iz ploda u organizam na mnogo drugačiji način. Mnogo više njih ima nego kad je ona prerađena, kuvana, sušena, na bilo koji način, ceđen sok i tako dalje. Znači, svež plod je osnova zdrave ishrane. E sad, pitao bih vas još nešto. To siguran sam da je svež plod najbolji za ishranu. Ali, da li se može nekako džanarika koristiti u industrijskoj proizvodnji ili u nekoj kultivisanoj proizvodnji, da je na neki način ljudi uzgajaju u svojim domaćinstvima? Normalno. Mi u firmi Superior Velika Plana, ovu biljku džanarike koju imamo ovde, to je dar prirode. To je jedan biznis koji samo što ne progovori, pružite ruku i uberite me. Znači, od nje ćemo napraviti hiljade primjeraka sadnica, tako da će svako ko je zainteresovan moći da nabavi sadnicu ove sorte džanarike, da ima u svom dvorištu, da bi došao do ranih, slatkih, ukusnih, lekovitih plodova u junu mesecu. Prema tome, kada bude tu više plodova, oni mogu da se koriste na različite načine. U industriji se najčešće koriste za bazu, za proizvodnju sokova, gustih sokova, kao što su breskva i kajsija. Ali ne treba biti toliko nepravedan prema džanarici. Na flaši treba da piše sok od džanarike i narod će ga onda rado kupovati, a ne da piše breskva ili kajsija, a da mu poturamo džanariku ili tikvu bundevu.